Dok svi bezbrižno provode dane na bazenima u sportsko-rekreativnom centru Petnica, o njihovoj bezbednosti svakodnevno vodi računa ekipa spasilaca. Ekipu čine 4 člana uz povremeno angažovanje još 6 ljudi. Oni svakoga dana nadgledaju između 1500 i 2000 kupača u 4 bazene. Njihov posao, kako se čini na prvi pogled, nije ni malo lak. Najvažnije mi je, kažu, bezbednost posetilaca, a radno vreme je 7 sati, a ponekad ostaju i duše. Dolazimo otprilike nekih 20 minuta ranije na posao, obiđemo bazen ovde, obiđemo sve dalje u redu, podignemo suncobrane i onda dočekujemo goste spremni. Poređujemo se, da, dvojice su na kulama, ovde dva čoveka takođe i onda je rotacija otprilike na svakih 2 sata se menjamo. Najkritičniji deo ovde bazena i deo koji najviše pazimo je prelazak između metara i pol u 2 metra, jer se tu najčešće i davljenja dešavaju. Da bi bili, da kažem, skoncentrisani i spremni na odgovornost koja nas očekuje, moramo biti pre svega odmorni za ovaj posao. Posao je sam po sebi dosta statičan i zahteva jednu koncentraciju i ozbiljnost i stoga mislim da spada u kategoriju izuzetno teških poslova, pre svega psihofizičko iscrpljenje u pitanju. Iako su u skoro svakom momentu bazeni puni kupača, spasioci kažu da svakog prate od samog ulaska u bazen. Pratimo ih tako što svakog skeniramo kada uđe u bazen. Znači kada uđe u bazen mi ga skeniramo, vidimo kako pliva i onda pratimo ga dalje i ostale skene. Mi one koji su poluplivači, odmah ih sklonimo u metar i po plići deo bazena namenjen za neplivače, da ne bi, malo je komplikovano, 50 ljudi koji su poluplivači držati na oku i konstantno ih motriti, tako da ljude, decu koja nisu pratnji roditelja, koji su poluplivači, odmah sklonimo ili u školski bazen ili u metar i po. U odnosu na protekle sezone koje su bile mirnije, ove godine su imali 3 slučaja spašavanja. Prva ove godine je bila, nažalost, naš drug, dugogodišnji vaterpolista, ronilac Marko je ronio, pratili su ga drugari i spasioci i pošto je ronio 3 širine, on je izgubio vazduh, onesvestio se pod vodom i završio je na kraju u bolnici sa krvarenjem na plućima i mozgu. Druga situacija je infarkt. Čovek je imao infarkt na istom mestu gde se Marko davio otprilike i on je prevezen u bolnicu, nije bio životno ugrožen. Treća situacija je malo dete, bistvo na ovom prelazu između metar i po i dva, malo se dete davilo, dokopalo se boja, ali je naš ipak kolega skočio i ispratio to do kraja. U tim situacijama ne umem to da objasnim, onako odmah najvažnija je ta brza reakcija, a posle se taj adrenalinski šok i sve to se dešava posle nekih 20 minuta kada odemo, kada prijavimo, kada vidimo da su davljenici u redu i da su stabilni. Po rečima spasilaca nema pravila u slučajevima davljenja, a jednako su ugroženi i plivači i neplivači. Nema pravila. Evo, prvo davljenje ove godine, rekao sam da je dugogodišnji vaterpolista i ronilac, da jednostavno nepažnjom svojom je prouzrokovao to, a najčešće mala deca koja iskoriste priliku kada roditelji verovatno ne motre na njih i uđu u olimpijski bazen misleći da znaju da plivaju i tada se najčešće dešavaju. Kažem, taj deo tu između metara i po dva je sektor gde se najčešće dešavaju dalje. Da bi se neko bavio ovim poslom, potrebno je da ima položen ispit za spasioca, a učlanjeni su i Udruženje spasilaca Srbije.